meni je strašno smetalo tokom svih ovih godina što je uvek bio interesantni moj privatni život, koji baš i nije bio toliko interesantan koliko su ga interesantnim predstavljali od onog što ja radim. Pa je to što ja radim, muzika i način na koji se muzikom bavim, često bilo u nekako u senci mog privatnog života. Pre nego što sam rekla da za koncert, ja sam imala jedan veliki razgovor sa svim članovima moje porodice, gde sam potpuno otvorena rekla šta je moja želja, šta bi trenutno ispunilo moju dušu, ali isto tako sam se bavila i ovim drugim pitanjima, a to je mogu li ja to i da li možete da mi pomognete. Ovo si ti. I ovo smo već videli. Nema pojenta da radimo nešto što je već... Ništa nismo videli. Nismo morali da stavimo periku. Ovo si ti. A ovo ćemo da stavimo... Kako bit ćeš vidjeti? Ja i sve to ti sam. Malo, malo... Da dodamo neke... Da kažem da... Da, ovaj... Da ćeš svoj bok. Da ćeš periku, jer ono sad počinje... Jer to što vidiš se rešla sve. Da ćeš svoj bok. Ja nikad nisam bila osoba koja od samopouzdanja puca, ali kad pogledam ko sve puca, možda i bolje da nisam stala u red takvih, jer često je sve obrnuto kod nas. Što se mene tiče, to je naslovno za koncert. Pustiti priču. Šta je fala? Fala. Wow. Kada je pesma dobra, ona je dobra. Svirala se na gitari, na klaviru pre 20 godina ili ono, puštao je DJ uz neke bitove. I onda sam shvatila da ja imam dobre pesme. Ovdje smo da pevamo, pomog gotovo, ne treba da bude u Grču. Da, za grande pesmu, grande finale, grande hor. Sam, pred Bogom i pred ljudima, takva mi je sudbina, ne misli da ponosna sam na to što nisam. Ja sam konačno došao u životnu situaciju da mogu da kažem pozdrav svima u studiju. Samo tebi sanjam da se vratim ponovo. Ima je ovde bilo strašno. Dobro, biće, s druge strane biće im strašnije u areni. Znači kada bude ono dupke i kao treba da se izađe, znači tu će već da kleca kolena. Boli me bilo, ne sam baš takvu kakva jesam. Nama ne trebaju dobri solisti kao solisti u smislu ne znam, ono, kao jedna devika peva perfektno ovo, ono, i nju sigurno uzima. Pa jedan dečko je malo zglajzno, pa ne baš. Ne, nama treba ukupan zvuk. Hvala ti što ste. Hvala te.
glava, vele noći, teška glava, ranila si... Ajmo! Jel sam dobro stala? Bravo, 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 spuštaj polako ruku. Ajmo onaj dreaming... Ispis na kosi! Nisam zdrava. Da ovo 10 metara puta 6. Pa to ti priča. Ali samo nam fali pogled. Me ne mislite? Ne, dobar je pogled. Miki, ona je završila s ovim kostimom. Da. Ljudi koji rade na ovom projektu su ljudi koji me vole i poštuju. I tačno su našli meru kojim intenzitetom treba da idem, a da se ne osjećam grižu savesti jer trpi nešto drugo. Posle drugog refrena, one ide ne sebe. U toku ovog procesa zaista sam prolazila kroz razne faze i emotivne i sve druge, ali onda sam pokušala nekako da se vratim na početak i da razmislim iz kojih pobuda sam uopšte počela da razmišljam o koncertu i iz kojih osjećanja i želja sam i ušla u sam proces koncerta. Sve što se oko koncerta radi, sve što je vezano za koncert bude isključivo ono što mi govori srce. Normalno i nekako logično je da je za ovoliki projekat puno nekih last minute changes, da to bi promijenili, možda to ne radi, tarara, to bolje izgleda, izbacujemo neke stvari, a to je normalno, to ja ne bih definisao kao neki pritisak ili ono neke ozbiljne probleme. Ovo je muzički koncert, pre svega nije nikakav showcase ničih mogućnosti, ni bine, ni svetla, ni artista. Ovo je njen prvi veliki solistički koncert i takav i treba da bude. Svi zaboravljamo tu premisu muzički koncert kad pričamo o koncertima. Tako da tu je ona jako svesna i jako na zemlji kad su te stvari u pitanju, ne da joj se dira u muziku. Mi smo čak imali dve situacije gde je došlo do ozbiljnog pucanja ekipe, napuštanja projekta, do velikih svađa. Ja nisam mogla da poverujem da će se to desiti, ali desilo se. I uz razgovor i uz puštanje onih, da kažem, najlošijih osobina, a to su upravo ove kojima sam malo pre razgovarala, došlo je do nekako smirivanja situacije i do priznavanja sopstvenih slabosti. Gospodine, ko te noćas posla da te prevari, kao stari kaput da te odbaci, ja sam ti na rubu života. Nije sramota pomoć potražiti, ja sam to uradila odmah u startu, a evo sad kad smo došli do nekoliko dana pre koncerta, imam ljude koji vode računa o meni i o onom što je za mene najvažnije, a to su moje emocije i moja psiha. Nataša, Sveta vodič, dođi molim. Ti pevam strofa, refren, ja pevam strofa, refren, ide instrumental, gitara, refren, zajedno i to je to. I foto finišu smo i sve što se do sada dešavalo je bilo, i kad je bilo teško, i kad je bilo naporno, i kad smo doživljavali stvari na koje nismo bili spremni, vrlo smo ostali zajedno. Vrlo smo ostali zajedno, to je najbitnije. I na kraju se i tim nekim raspravama i svađama smeješ, zato što su bile kreativne. Izvoltao sam onu.
postavi koncipiran tako da postoje četiri estetska dela. Prvi je zlatni, drugi je rozi, treći je crni i četvrti je bijeli. Znači mi imamo 2 minuta da se presvučemo iz zlatnog kostima u rozi. To radimo perfektno, to moram da priznam. Znači šestero nas je ispod bine. Vidi se na kad razgovaramo i sve da baš je artist koji je pustio dušu, koji je pustio srce u svemu. Nije tu da zaradi neke pare, da zaradi ne znam šta, ali je baš da napravi nek history i nek legacy kao artist. Jedan produkt koji će biti zauvijek tu. Ja sam htjela javno da kažem svoje sestre da zaista nikada u životu nisam srela jaču osobu od nje, da je ona za mene jedna fantastična žena koja je zaista hrabra, jer malo ko bi mogao sve ovo da iznese na svojim malim leđima i da se upusti u ovu avanturu igre bez granica, definitivno. Ja sam žena trenutka. Ja sam dobro.
ja mogu da se kunem u laž. Učinila bih nešto ludo radi reda. Ja mogu da ti pokvarim dan, kod crne zemlje teška sam, ali umem da te volim ko ni jedna. Nisam igračka. Dame i gospodo, Emina. Želim samo da svako biće koje bude na koncertu bude ono što jeste, bar ta dva sata. Ja ću ta dva sata raditi sve što oni ne smeju. Mileva je spremna. I ja, Jasna je spremna. Samo da znaš da ja imam stand-up moment danas na kameri. Obraća se svojim fanovima, o tebi priča. Pogledam se, mislim, podrazumeno se. Naravno. Ona kao utvara, znači ide balada, ide balada, ona maša se, a ona ovako, uzima telefon i ovako meni. Znači, atmosfera, ono kao, ja kažem, Stina, kako se ne stidiš to da radiš, je? Razumeš? Daj zavratim stvar. Stina, šta ima od klope za doručak? Rajko, spisice, birša. Ja, sad moramo... Ono kao da pekmez. Jer mogu ja da bih ti višle? A šta? Muke naše niko ne zna. Ova dama je zaslužena za sve. Znači, bukvalno za svaki moment koji će se desiti na koncertu, to je ona. To nije Nataša. Imam potpuno odrešene ruke za sve svoje frustracije koje godinama nisam lečila, bih ispunjena današnja. Znači, smetam, imam publiku, ne mogu tako da zumeš. Kakvi smo? Kako mi da kažete kraj. Kraj.